Projekat otvaranje regionalnog start-up centra u Pirotu imao je tri faze. Posle adaptacije i opremanja prostora realizovane su i programske aktivnosti. Jedna od aktivnosti bile su obuke osnova programiranja za 45 polaznika koji su uspešno savladali program. Ja sam Stojanović Borisov, završio sam višu građevinsku školu, radim u Tigru i smatram da će mi ova diploma značiti napredak kako na poslu, tako i u nekim drugim aktivnostima u životu. Ti časovi su bili interesantni, vezani za programiranje naravno, a i uopšte za ovaj informatiku i sve ostalo. Baš je onako bilo ne samo taj program koji jeste bio najbitniji, ali takođe znači sve ono vezano za kompjuter i sve ostalo što bi trebalo da znam. Aleksa Cakić, po struci sam, završio sam tehničku školu u Pirotu. Obuka je super. Trenutno sam otvorio firmu i sam, tako da mi puno znači tih proteklih par meseci znači puno za dalji razvoj. Održana je i konferencija o uslugama koje start-up centri pružaju kao podsticaj za razvoj inovativnog preduzetništva. O svojim iskustvima u poslovanju govorili su predstavnici Deli centra iz Niša i predstavnici kompanija koje posluju u regionalnom centru u Pirotu. Cilj je bio da se podstakne ova diskusija o ulozi start-up centara kod razvoja novih preduzeća i inovativnih firmi, tako da smo u tu svrhu pozvali i naše goste iz Deli prostora u Nišu, koji će sa nama podeliti njihova iskustva, njihove modele rada, možda neke nove ideje koje su kod njih razvijene, ali i neke prepreke i izazove sa kojima su se oni susretali tokom rada. Čućemo i naše stanare start-up centra. Mi već sada imamo pet kompanija sa otprilike 15 mladih ljudi koji svakodnevno dolaze ovde kod nas i rade, razvijaju svoje ideje, tako da ćemo čuti i njihove priče o početku njihovog biznisa, o radu ovde u start-up centru i o podršci koju su ovde dobili. Uručeni su sertifikati i polaznicima obuka za CNC operatere i zavarivače, koje su bile deo projekta Znanjem do posla. Oni su program pohađali u pet kompanija po modelu dualnog obrazovanja i posle završene obuke 13 od 24 polaznika dobilo je posao u tim firmama, što je i bio krajnji cilj projekta.